Beogradskom festivalu hrane Mixer Design Foodu, ekipa redakcije Bez žena učestvovala je u novinarskom duelu u spremanju ukusnih patelina zalogaja. Zadatak je bio da od vegetarijanskih namaza i raznih dodataka naprave lepe i ukusne kanapee. Kroz ovu malu školu kuvanja učesnik je vodio poznati kuvar Filip Ćirić. U Srbiji su paštete i hleb sinonim za siromašnu hranu. Da li se slažete sa tim? Pa, na neki način da, ali ne bi se u potpunosti složio, pošto smatram da je pašteta nešto što je malo finije, a celina, više ukusa, nešto što se lako jede i šta ja znam. Mislim da je to po meni nepravedno da se kaže da je pašteta nešto što nije dobro. Pitali smo ga i koji bi namaz izdvojio kao najbolji za kombinovanje. Koji je najbolji ukus po meni? Pa zaista su svi nekako na svoj način dobri. Ali eto, možda brokoli, recimo. U kojoj kombinaciji sa čim? Pa recimo sa nekim kremom na temu karija, po meni, možda sa dodatkom nekog badema. Eto. To naravno domaćice mogu i kod kuće da naprave, da eksperimentišu. Pa mislim da da, to je izuzetno lako napraviti svoj namaz i kombinaciju, tako što da ne. I novinari su danas imali priliku da učestvuju u jednom malom takmičenju, koliko će biti teško odlučiti pobednika? Svakako bit će veoma teško. Svi radovi su veoma kreativni i na kraju ćemo videti, ali za sad je rano da bilo šta kažem. Svi učesnici iz medija pokušali su da naprave zalogaj za pamćenje. A sreća je ovog puta bila na strani kolega iz redakcije Stvar ukusa koji su odneli pobedu.